ecco solo la taglia. E ovako, Darko, ja ovdje 6 mjeseci ćutim, trpim, slušam da me ovi ovdje ljudi nazivaju i da sam glupa i ovako. Ja spustim glavu, mene ne interesuje ovdje ko će šta da priča. Kuru mi da ti majka, kuru mi da si prostitutka, pa se ližeš s tim istim ljudima posle. Posle se ližeš. Pusti je, nek završi. Šta da je pustim, boli mi sporozno. Ja ološ, pa vidjeli ste. Mate, ovi ljudi što se ovdje, što se ovdje pozivaju da su pametni, inteligentni, toliko govore o sebi kad ustanu i kad slušam njihove komentare što govore da sam ja to uradila zbog nekog kadra, zbog realitija, zbog... Da ne nabrajam sad tu stvari šta su sve... To sve govori o njihovoj inteligenciji i pameti. Ja sebe... Ti gledala u kameru sve vreme. Ona gledala u kameru sve vreme. Ja sam to uradila isključivo iz kruga. Glupa si kao kurva, moja sedi i čuti. Kanališ se, devoj. Ja sam sebe sad što pričam. Ja to uradila isključivo iz ljubavi. Iz koje ljubavi? Šta si radila? Pitanje, evo ovako. Darko, jedno pitanje sad. Da, uvala si sa Sandim iz ljubavi. Evo ovako, imam pitanje jedno, jako bitno, meni odznačaj. Evo druga, ko će jako bitno, da ti ne postavi mini. Ana, sad si pokazao kuk si glupa i ti. Pa druže, ti si bolesna, bre! Gledaj ovako, pošto je sad... Ti si jedan! Samo malo. Pošto je sad... Ona jednu dvijeku! Joj, jebe mu mater, malo samo, alo! Anđela! Ljudi, emisija je u toku, dajte samo... Dajte, kažnjavajte ove pajsere. Gledaj ovako sad. Sad je ustala i rekla da je ona tu radila isključivo zbog ljubavi. Tamo na krevetu kad je sedela s Franom, prvo je rekla ovako, ja sam to uradila iz ljubavi. Gdje je on dao neke, argumentovano neke stvari, pa. I rekao je ovako, ti po tome nisi voljela, nisi bila zaljubljena u njega, ti si bila zaljubljena u njegovu pažnju, niko nije ti toliko pažnju. I ona je ustala i rekla, da, ja sam bila zaljubljena, eto kako kažeš, u tu njegovu pažnju. Ne, nego se svađao sa Anđelom pa iznerviran. Već 2 sata je crven. To je njega obrženi mene. Ne, ne slušam se, ne interesuje. Šta priča za mene, za mene, za mene. Nije za tebe, rekla je za mene. Ona ne sluša, Gruja. Ti slušaš te priče? Ne slušam te. Gruja, priča, ovo priča, shvateo. Ti posle svega stvarno nemaš potrebu da njega da saslušaš, da mu odgovoriš na neko ljubavno pitanje. Darko, krenem da pričam nešto, ubaci mi se 100 puta. Pa dobro, vodite razgovor, interakcija. Ma koji razgovor, s njim ne može da se vodi razgovor. Ubacuje pa poklapa me non stop. Kunem ti se, Gruja je još luđi. Nakon svega ovoga, vraća se ovdje sa nekim kao stavom, ma nema šta se mu kaže, druže, ti, ako se postoji ovih stvari, gdje ona s tvojim najboljim drugarom flertuje iz bilo kakvih razloga, ako se i dalje, ma kakvi ono, prođe 10 minuta, jel, samo da ti kažem, u svemu ovome, kad realno pogled, nije ona kriva. Znaš, on već pokušava nju da pravda lagano i vraća se u to. Evo i sad stoje njih dvoje, ovdje neka halabuka, on joj, ja da ne osjećam nešto, ja ove stvari ne bi ni ovako, ne bi ni primjer. Ne, joj kažem, ali imaš poštovanja malo, pošto sam sad ustao i rekao. Ti stvarno nisi normalno. Ali to govori o njoj, u razvjeru, ne o meni, shvataš. Ali govori o tebi, o tvoj izbor, idiot. Jeste moj izbor, znači ja trebam protiv sebe da... Stare pritisnaka neki. Gledaj ovako, Darko, ključno pitanje što... Ja mu pričam. Ja sad pitam, pošto je ustala i rekla da je tu uradila isključivo iz ljubavi, ovamo je rekla prvo da je uradila isključivo iz ljubavi, posle Faranu rekla da je bila samo zaljubljena u tu pažnju. Izvoli, izjasni se sad. Šta je istina? Izjasni se. Evo, izjasni se šta je istina. Ma, daj, bre. Jel im ima? Tiho! Ajde pa da završimo i da idemo na narodni klip. Ima. Kako će nas razati budžetom? Ne, nego mi nema Darko i za mene utišava. Ova priča sedi, ova tamo... Mima, želiš da mu zgovoriš na pitanje? Darko, završila sam šta sam imala. E, vidiš. E, Grujo, sad saberi 2 i 2. O tom poštovanju ja tebi pričam. Okej, idemo na naredni video snimat. O tome, posle svega što sam radio. Ajde, ajde, ajde.